Ich bin bald hier. Hallo. Ich bin nicht in der Kompetenz. Sada uživo gledaju širom sveta. Gazde su tu. Evo gazde. Kažem, ima preko 300 brata. Može. Ovo je 203 ravno. Ovo je 3. Još se nisam ni opio, lanac im potrošio. Ajde neki de, lanac im polivane. E, vaša sestra osvojila nagradu za najdužu ludaju, 273 cm. Prvo mesto, 415,5 kg, diploma i 100.000 dinara. Dušan Jankov. A najteža ludaja, 415,5 kg, Dušan Jankov je osvojio ovu nagradu za najtežu ludaju, a najduža ludaja, PC Eva. To su nagrađeni. Mi, Laloš, imamo običaj da pre doručka nazdravimo, pa kažemo živeli. Posle doručka pozdravimo se sa lepim, dobrim crvenim vinom. To je taj pravi banatski kostum. I onda se vatamo motike, pluga i idemo na tu našu crnu, dobru, bogatu zemlju. Thank you.
Naravno da je dobro.